Kad su ljudi pričali pričama svoju prošlost, objašnjavali pričama svoju budućnost, predviđali pričama sadašnjost, najbolje mesto kraj vatre čuvalo se za pripovedača. Šta je? Šta se dogodilo? Ne želim čak ni da ga pogledaš ili mu izgovoriš ime, ali tako je ogroman. A kad kažem ogroman, mislim veći od ogromnog. Mislim ogromština. I to nije za smejanje. Govorim o stvorenju čije ime počinje na P, ima nekoliko dlakavih, crnih. O kome je reč? Ne misliš na onog malog pauka? A? Ej, vrati se. Jesi li ga ubio? Da. Časna reč. Časna reč. Snječio se ga prstima. Dođi da ga vidiš. Kakva mrlja. Dobro. Tvoji zgrozi su i ne znaju šta znači reč kost. Baš i ti smešan. Plašiš se tako malog stvorenja. Ti se plašiš pacova. Svako se plaši pacova. Oni su tako štakorasti. To je prirodno. Zašto? Jesi li vidio pacova? Naježjezi se. Pa kao i ti. Već pada mrak. Ne voli mrak. Dođi ovamo i malo laj. Dobro. A šta ćemo da radimo do jutra? A mogu bih ti ispričati priču o dečaku koji je hteo da nauči šta je to strah? Hoćeš reći da nije znao? Ne. Nije se plašio pacova, šišmiša, mačaka, ni stvorenja čije ime počinje na P? Ne, redak dečak. Drugi sin, drugog rođaka, druge nećake moje druge žene, koja je umrla i ostavila svog muža krojača, 2 sina, jedan dobar, drugi ni za šta. E, taj se zvao Nestraško. Odlazi odavde ti što si ni za šta! Koje je to doba dana? Ne znam, tata. Koje je to doba dana? Gospode, daj mi strpljenja. Pa jesi li mi doneo dugmat? Kakvo dugmat? Dugmat po koji sam te poslao. Znaš li, oče, da sam potpuno zaboravio na tu dugmat. Iskreno rečeno, zastao sam i svirao ispod prozora svoje Dragane. Ona je prekrasna. Jesi li čuo ovo? On je zaboravio. Ne boj se, idem nazad. Pa da opet zaboraviš, ne? Idi ti, sine. Ići ću ujutru. Ujutro je već kasno, idi sada. Išao bih, ali pada mrak, a ja ne volim šumu. Sve same senke, tamo ima trolova i zmajeva. Pusti me da idem. Baš me briga za senka i nikad nisam video zmaja. Onda polazi. Pošta ideš? Nemoj mi reći, da vidim zmajeve. Ne, u džinove. Dugmat! Dugmat, tako je. I tako je Nestraško otišao da donese dugmat, ali seoski mangubi su gledali kako poskakuje i kako se smeška. Pravi čovek za zadirkivanje. O da, utaraće mu strah u kosti. Zdravo. Ti si trol? Ja sam čudovište, samo 2 puta gore. Nema veze. Hoću tvoju kesu s dugmatima. Žao mi je, ona su za mog tatu. Daj mi ih ili ću te zgromiti. Zgromiti? Stvarno ću te mlatiti. To baš ne zvuči lepo. Daj tu. Daj dugmat. Daj. U redu. Vrati se naš dečak očevoj kući.
pun priča o čudovištu, samo 2 puta gorem i tužan zbog dugmadi. A znate li da čudovište ima 3 glasa, a otac ga šalje napolje s 50 šilinga u novčaniku, govoreći mu da ode i nauči nešto. Nestraško pristaje na to. Oduvek je želeo da sazna šta je to za drhtati. Ta veština mu je bila strana. Poći će da sazna šta je to strah, bez ičega sem kese sa šilinzima, violine i uzaludnog truda. Dobar dan, mladiću. Evo nama srećnog susreta. Dobar dan, gospodine. Po sjaju tvom oku mogu reći da imaš Draganu. Imam, gospodine. I kako se ona zove? Ne znam. Pa kako ti je ime? Moje ime Kaj, ali svejedno mi je. Moje je Nestraško. A znači tu smo, što bi rekla moja jadna mati. Imaš li ti majku? Bojim se da nemam. Ipak svi smo je nekad imali, a to je najvažnije. Reci mi, je li tvoja Dragana crna ili plava? O, crna, gospodine. Kao Arabljanka. Kao Rabljanka. O, srećnog i dana za tebe, mladiću, jer u ovoj torbi imam maramu cvile. Baš sa obale Arabije. Evo, naređujem ti da je uzmeš. I možda ćeš njome saznati ime. Hvala vam, gospodine. Zato što si dobar momak, tražit ću od tebe da je platiš samo onoliko koliko sam ja za nju dao. Duplo persijski. Koliko je to? Koliko ti imaš? 40 šilinga. Nikako toliko mnogo, 1/2. Manje od 2/3. Želeo bih tu maramu zato što sam krenuo da naučim nešto. A saznati ime je nešto. Ali daću vam sve što imam ako me naučite šta je strah. Daćeš mi 40 šilinga ako uzmem da te uplašim? Rado. Haha, vidim, reče slepac, da malo razmislim. Zatvori oči. Uaaaa! Uaaaa! Jel nešto nije u redu? Ne, daj mi samo 1 minut. Šta misliš da ti je pod grlom? Ne znam, gospodine. Nož. I to oštar nož. Dlaku može da preseče po dužini. To je čudesno. Može da raspori grlo, a da ga ne dodirne. To je onda dobar nož. Naravno da jeste, i doći će ti glave, mladiću, ako se ne rastaneš od sve torbe sa šilinzima. Ne mogu to da učinim, jer moram naučiti šta je strah. A vas se ne bojim, gospodine McKay. Vi ste mi prijatelj. Ne, mi smo prijatelji. Boga mi, siguran sam da jesmo. Ne, dozvoli mi da te povedem tamo gde bi mogao da ti sregne, da se malo uplašiš. Da. Kreni za mnom. Kuda to idemo? Do jezera pored Živice, pored polja, pored vodenice, pored grada. A u tom jezeru je strašan prizor. Pomisli da je tako strašno kao što je strašno i dodaj 10. Hoću li se uplašiti? Bez sumnje. Ako preživiš. I tako oni krenuše na najčudnije putovanje. Sve dok ne dođoše do jezerceta, pored Živice, pored polja, pored vodenice, pored grada. I kad stigoše već pred kraj dana, videše narod kako trči iz vodenice, još brašnjav. I usput viče: čistite se preno što padne mrak, čuvajte se jezera! I druge slične nedobrodošlice. Ovde. Hoću li ovde naučiti kako da zadrhtim? Trik je u tome da se zagnjuriš u jezero i strah će doplivati do tebe da te pozdravi. Izvrsno. Ovo je slavlje. Hoćete i vi? Ne, hvala. Moram se odmoriti i naći nam prenoćište za noćas. Posle dobrog straha moraš spavati. Srećno. Hvala. Ovo zeleno jezerce uopšte nije prijatno hladno i puno ljiljana. Duboko u njegovoj zelenoj dubini je strašno stvorenje koje viri kroz zeleno i vidi par nogu. To je neki čovek. O Bože, Bože. I eto ga naš čova, Nestraško, maše nogama u jezeru, čeka da zadrhti. Čudi se što sasvim iznenada voda poče da se kovitla, mreška, peni. I proklet bio ako se tada nisu pojavile tužne lepotice zatvorenih očiju i melanholične. Ovo su sestre Dubine, a njihov ples je dobrodošlica u tapanju.
dođi kao da govore. I Nestraško gleda u njih, očaran njihovom ljubkošću. Ali umjesto da im se pridruži, on čini ono što uvek radi kad ga obuzme takvo raspoloženje. A zašto narod iz sela izbjegava ovaj lepi prizor? Zašto se muškarci tresu čim pada noć, a mesec svoje srebro odslikava na jezeru? Zato, dragi moji, slatki moji, što su ovo kćeri groznog stvorenja. Voda im je u venama, voda im je u očima. Oni imaju samo dva zadatka, da udave čoveka i da udave ženu. Dođi kao da govore. Dođi i gusti našeg gorkog piva. Dođi i upoznaj našeg gospodara. Znaš li ko sam ja? Ne bih rekao. Ti nisi čudovište, neka vrsta strašnog stvora. Tačno. Ovo su moje lepotice. One mame mladiće kao što si ti i dave ih. Zašto? Zato. Ali prvo mi daj svoju pticu. Njena pesma je tako lepa. Ne mogu to da učinim. Moram da je stvorim. Vidi. Odakle dolazi pevanje? Iz ove rupe? Daj mi da probam. Da, užasno. Moraš naučiti da sviraš. Ali tvoja ptica, odakle dolazi njena pesma? Pesma? O, iz daleka. Iz Irske. U kom pravcu? Eno tamo. Mnogo levo i mnogo desno. Irska. Ići ću tamo. Tim putem kažeš... Tako je. Natera je da peva još malo i onda idem. Irska. I naš dečko je još malo svirao, dok stvorenje ne napusti svoje kćeri i svoje zeleno jezero i svoje beskrajno utapanja i krenu u potragu za Irskom i pticom koja peva. I još tamo živi, koliko ja znam. Kakav junak! Ne jedna gozba, već 78 poklona, 4 bračne ponude i mnogo svirke na violini. Do jutra gospodin Mekaj, samozvani junakov gazda i istoričar Nestraškovih podviga, beležio je užasne avanture trolova i zmajeva i demona i nepristupačne, neispričane misterije. Tako su išla 2 druškana, sve dok se kasno sljedećeg popodneva Nestraško nije setio da kod krpu prosto tresne prekušiju, vrati svoj 50 šilinga i upita kako su se sad zaputili. Pa znam put do jednog finog užasa, ali moram dobiti nagradu. Obećao sam ti šilinge kad zadrhtim. Ali si mi pružio samo svoju pesnicu koja mi se nije dopala. Jedan nesporazum i odmah me tresaš da me zaboli. Uporedi nas. Obdaran si velikom hrabrošću, a ja sam proklet malim lukavstvom. Varam za sitnice dok ti možeš pomeriti planine. Ili to pošteno, pitam te. Žao mi je. Uzmi moj novac. Uvredio sam te. Ne, borit ću se dalje zabadava. Ići ćemo do onog zamka gde niko nije preživeo noć, eto. I konačno ću naučiti da zadrhtim. A ovaj zamak kome su prilazili bio je groblje nada. Kralj zbačen, odaje napuštene, samo budale tamo traže zaklon. Jer ovo je zemlja nevolja i zlo vodi glavnu reč. Pogledajte, eno ga na horizontu. Grozno mesto. Čekaj ovdje. Poneću neke stvari. Uzmi mač. Uzmi 2. Ove 3 stvari su dovoljne. Ili nisu, već će se vidjeti. A ostaje 75 mojih darova ako se ne vratim.
ne ostavljaj ih ovde, jer znaš kakav sam ja. Biću primoran da ih ukradem i ostavim te. Budite malo hrabriji, gospodine Mekaj. Budi brz, Straško! O, divno. O, prekrasno. Budite malo hrabri, gospodine Mekaj. Ovdje samo polovina. Gdje mi je ostatak? Tako je već bolje. A sad, šta kažeš za jednu igru? Što da ne? Imam celu noć. Ima celu noć. Znaš li da se kuglaš? Probat ću. Probat će. Bolje da proba. Ovo svakako nisu moje noge. Upola su kraće. Bolje bi bilo da pobediš, Rodžeri. Ili ćeš biti upola manji no što si sad. Koliko su ti velike noge? Ne znam. Nemaš kostobolju? Ne. A šuljeve, prikove, čukljeve? Ne. Dobro, dobro. Mogla bi ići s tim. Prvo ja, pretpostavljam. Nije loše na pozadnjenim nogama. Kuglaj dobro, rođeni. Pažljivo, ne želim da se oštete. Ako vam ne smeta, gospodine, ali vaša kugla nije dovoljno glatka. Ne, gospodine, trampio sam malo hrabrosti za malo lukavstva, to je sve. Ali sad, pogledaj u mene. Sve je u redu, prijatelju. Ali nije mi pomoglo da se uplašim. Divno. O, prekrasno. Nestraško, zadovoljan ishodom borbe, spremao se za noć. Ali šta je ovo? Gospodin Mekaj. O, gospodine, s vama je svršeno. I tako ste hladni. Vi ste bili moj prvi i jedini prijatelj. Moj prijatelj, a sada tako hladan. Da vas malo ugrejem. Tako je bolje. Vidite, zar vas nisam ugrejao? Nestraško! Nestraško! Nestraško? Dođi bliže, đavole. Odseći ću ti glavu i onda će se 3 dela veseliti. Šta? Znam da to nisi ti. Jesam ja. Opet mrtav, zar ne? Ne! Ne prilazi. Molim te, bojim se, došao sam s malo svoje hrabrosti da te nađem, a sve je uzalud. Koliko sam darova ostavio? Pa prebrojao sam samo 74 za početak. I pojao sam 2,5, ali ima još dosta. Kako se zove moja istinska ljubav? Kako da ja znam, ako ti ne znaš? Stvarno si ti? Da, naravno da sam to ja. I ušao si da me nađeš? To je moja sudbina.
Pokušao sam da se promenim i budem pošten, a dobio sam pretnju nože. Čuti, dođe ovamo i zagrli. Ne. Ali zaglio ga je, i to pun radosti. Pretražili su zamak od podruma do tavana, a iza najdaljih vrata, najvišeg sprata, našli su sobu. I u toj sobi bilo je zlato. Toliko zlata da su ga mogli bacati kroz prozor celu nedelju i da ga opet dovoljno ostane. I podelili su ga na pola. I još malo za sreću. Na svetu nije bilo ljudi veselijih od njih. A iz daljine mogli ste vidjeti zamak kako počinje da blista pod zracima sunca. I tako nikad nije naučio da se uplaši, a? Pane Straško je postavljao takva pitanja Kotlokrpi celim putem sve do kuće. Zašto nisam naučio da se uplašim? Šta da kažem svome ocu? A Kotlokrpa je pokazao na njihovo zlato i rekao: zar nemaju dovoljno bogatstva da se za njega plaše? I tako su nastavili. Nestaško se žalio na to što se ne plaši, ovaj mrmljao, sve dok konačno nisu stigli do kapije Nestraškove kuće. Onda moramo se oprostiti. Upoznaj moju porodicu. Ne, porodice me neće. Naravno da hoće. Ti si moj prijatelj. Kao što je moja draga stara majka obećavala reći, idi kad oni požele da ostaneš, ne hvala ti. Za čega je ovo? Moraš to dati svome ocu. Tako je. Jer nisam naučio da se uplašim. Doviđenja, gospodine Mekaje. Doviđenja, prijatelju. To si ti? Konačno, dođi, brzo, dođi. U nesvesti je otkad je čula da si otišao. Ništa ne može da je osvesti. Ne znam ni njeno ime. Lidija. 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 Pogledajte. Da, pogledajte ovo. Moja najdraža. Šta se desilo? Lidija, uspelo ti je. Uspelo šta? Ti si me naučila. Bio sam tako daleko i tako dugo, a sve što mi je trebalo jeste pomisao da ću te izgubiti pa da naučim šta je strah. Zadrhtao sam. I tako je dečak koji je otišao da sazna šta je strah, naučio to kod kuće. Oženio se svojim Draganom i nikad više nije otišao. Gospodin Mekaj mi ispričao tu priču pre mnogo vremena kad sam bio jako mlad i nisam znao ni njenu polovinu.